Folk legenda Jašar Ahmedovski otvorio je dušu i Ivici suza po prvi put progovorio u pokojnom bratu Ipčetu, ali i kolegama koje su ga izneverile. Folker je sa velikom dozom emocija pričao o najtežem periodu svog života iz koga se, kako on sam kaže, jedva izvukao i nastavio da živi sa ranama na srcu i duši. Njegov brat Ipče bio je pevač folk muzike, poginuo je 94. godine u zenitu slave u svojoj 28. godini života. Taj je ostao živ, danas bi bio jedan od najvećih pevača na estradi, to svi znaju. On je pevao sa lakoćem, visine, trilere, to retko ko može. Ja jedino njegove pesme pevam na svojim nastupima. Ima 28 godina kako je poginuo. Dugo nisam mogao da pevam njegove pesme, ali ja imam obavezu da ih pevam. Dugo nisam mogao ni da slušam njegove pesme. Njegova pogibija nas je sve poremetila. To ne bih poželeo ni najvećim neprijatelju. To je velika tragedija bila za nas. Ja sam se jedva iščupao, ali žalići dok sam živ, rekao Jašar u glamuru, koji se sve vreme kontrolisao da ne zaplače pred kamerama. On je potvrdio i kako je prekinuo odnos sa nekim pevačima nakon Ipčetove pogibije, jer se nisu dostojili ni da mu izjave saučešće, a kamoli da dođu na sahranu. Zaista je tako, sa mnogim kolegama posle toga nisam govorio. Oni su poznavali Ipčeta, sa njim su se družili i izlazili. Ja sam tada mislio da smo sa kolegama kao familija. Mislio sam da mogu makar da nam izjave saučešće, nije morao niko da dolazi u Makedoniju. To sam očekivao od nekih ljudi koji su mi bili jako bliski. Sa mnogima ne govori ni dan danas i nikada neću govoriti jer ne zaslužuju, rekao je Jašar.